ste vi privilegija ženskog dela stanovništva planete Zemlje, a koliko se i muškarci pokušaju da se ubace u tu priču, u taj red? Da dođu do vas. Stvarno, prvo dobro jutro, hvala na gostoprimstvu, zbuniste me odmah pitanjima, pa ni, i odmah mi pomenete šefa Draškovića, a odmah imam ja trebu. A bez njega, vidite, ko bez desne ruke. Ma ne može, šef je šef. Sa desno krila. Pitam, je samo jedna digresija pa ćemo da nastavimo. Jedno, davno, na televiziji u RTS-u, ja imam dilemu kao muzički urednik koju pesmu da pustim. A jedan kolega kaže, Ili, je, znaš ti šta šef najviše voli? Ako znam, pusti to i ne možeš da pogrešiš. I, eto. Uvek. Jeste. Pa i dalje, naravno, dominira lepši pol. Ali sve češće. A što ovaj lepši pol, pa i za nisu lepši? Pa i je lepši. Lepši su. Mnogo. Jeste, može sve lepši. A ima i onih muškaraca koji žive da se takmiče, competition, pa kažu, nisi lepša od mene, ja sam lepša od tebe, samo ne znam šta mi je danas. Nije baš tako, drugačiji su motivi, želja za mladošću definitivno jače izražena kod lepšeg pola, kod gospođa. Međutim, muškarci, videši koliko stvarno je sad to postalo manje invazivno, moramo da priznamo da smo mi, nismo hrabri, bar što se tiče svih vrsta intervencija. Muškarci su veće kukavice, realno. Ne, velike kukavice. Obzirom da su sve ove nove metode vrlo elegantne, maltene, bezbolne, sve više se javljaju. Ma ljudi, ja sam se potpuno iznenadio. Ne možemo da znamo da smo mi, pa ne mogu da verujem. Dobar dan, doktor. Što je iznenađen? A pričamo o Luisu, pričamo o nekim južnim akcentima. Ljudi moji, baš ste me otjeli, niko da nam javi. No, to je sve spada u živi program. Prosto ne mogu da verujem. Je li bila ona nula, što smo rekli, iznenađenje za doktora? Trebalo je da ide nešto kao iznenađenje. Samo ste me uključili. Evo, doktor sa nama je ovde. Doktor Vlada Stojković. Imamo i telefon. Izvolite. Halo. Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Jedno pitanje. Kad biste mogli da dovedete u studio Jugoslava Petrušića i Aleksandra Dorina? Ko je to? Slušateljka. Ne, ne, to znam, nego ko su ti što vi kažete? Pa Jugoslav Petrušić, on je za Srebrenicu i za Kosovo. A gde, odakle? Šta odakle? On. On, pa iz Srbije. Pa znam, nego ne znam, jel pripada nekoj stranci, jel nekom forumu, jel nekoj organizaciji. Da me razumete, kako da, Jugoslav Petrušić ste rekli? Da. Ja dosta ljudi sam čuo. Oni su upisali knjige o Srebrenici, o Kosovu i o tome. Jel možete da nam pošaljete neku dodatnu informaciju, dogovorite se s našom režijom, pa ćemo da vidimo što da ne, ako je to zanimljiva tema i zanimljiva priča, eto. Mnogo je zanimljiva tema, pogotovo sa što je sve organizuje iz Bosne, od Bakira, nova rezolucija. Dakle, vi ste potpuno u toj temi, samo što danas pričamo o nekim, ajde da tako kažem, finijim, lepšim stvarima. Šta vi mislite, jel mogu da vas pitam nešto? Pitanje. Evo, ovde nam često dolaze doktori, eksperti iz različitih oblasti medicine. Koji po vama, ako tako se da pitam, baš to vjerojatno zanima našeg dragog doktora, ali posebnog doktora, čućete posle o čemu se radi, ako već niste, koji je to doktor za koji smatrate da je vama, recimo, lično najpotrebniji u životu, u ovim godinama? U ovim godinama? Da, pretpostavljam da nemate 19, nego da imate nešto malo, samo više, je li tako? Pa imam 58 godina. Eto, vidite. I šta, tu smo baš pričali, doktor i ja. Koji je to doktor, kažete, prvo on, pa svi ostali? Pa internisti. Internisti, to je prvo. Da vidi šta vam fali, to ono, generalno. Pa onda da idemo dalje, da vidimo, je li tako? Pa čudi me da te Jugoslava i ovoga Dorina, da niste pozvali do sada u vašoj emisiji. Sve redom ste pozvali, a njih niste. Odakle zovete? Pa čak i Šešelja. Šešelj je bio Šešelj. Ali da bude sa njima. Šešelj? A recite mi samo, draga gospođo, odakle vi zovete? Zovem iz Austrije. Iz Austrije zovete iz kog mesta? Iz Beča.
Iz Beča, kako je ovog jutra u Beču? To je, vidite, ekskluzivno. Oblačno. Oblačno? Dobro. Da jednom izađu na istinu šta su Srbi uradili, šta su muslimani, a ne većito Srbi su krivi. Hvala puno, prijatno. Hvala vama, draga gospođo. Pozdrav puno svima vama koji živite u Beču. Pozdrav svima gde god da ste. Ja se još jednom izvinjam, zaista nismo bili obavešteni, nismo znali da smo u programu, malo smo časkali. Možda se to provukli neka ovako narodska izreka ili reč. Pričali smo o nekom narječu i koliko volimo taj južni akcenat i koliko to ima sve veze sa duhom. I ja pomenuh i pokojnog Luisa s kojim sam bio veliki prijatelj i tako dalje. To vam sad prevodim šta smo nas dvojica ćaskali u oči samog uključenja. Ne zna sad da li išla ona priča o muškarcima. Jer imamo mi, ajde, ja nisam vidio, ajde ako vam nije problem, draga režija, naša divna, legendarna režija, dajte da pustimo ponovo taj broj 1, da vidi čovjek, ali sa tonom. Vi privilegija ženskog dela stanovništva planete Zemlje, a koliko se i muškarci pokušaju da se ubace u tu priču, u taj red, da dođu do vas? Stvarno, prvo dobro jutro, hvala na gostoprimstvu, zbuniste me odmah pitanjima, i odmah mi pomenete šefa Draškovića, i ja odmah imam ja trebu, a bez njega vidite ko bez desne ruke. Ma ne može, šef je šef. Sa desno krila. Pitam, samo jedna digresija pa ćemo da nastavimo. Jedno, davno, na televiziji u RTS-u, ja imam dilemu kao muzički urednik koju pesmu da pustim, a jedan kolega kaže, Ili, znaš ti šta šef najviše voli? Ako znam, pusti to i ne možda pogrešiš. Eto. Uvek. Jeste. Pa i dalje, naravno, dominira lepši pol. Ali sve češće. A što ovaj lepši pol, pa i za nisu lepši? Pa i je lepši. Lepši su. Mnogo. Jeste. Može sve lepši. A ima i onih muškaraca koji žive da se takmiče. Competition. Pa kažu, nisi lepša od mene. Ja sam lepša od tebe, samo ne znam šta mi je danas. Nije baš tako. Drugačiji su motivi. Želja za mladošću definitivno jače izražena kod lepšeg pola, kod gospođa. Međutim, muškarci, videši koliko stvarno je sad to postalo manje invazivno, morao da priznamo da smo mi, nismo hrabri, bar što se tiče svih vrsta intervencija. Muškarci su veće kukavice, realno. Ne, velike kukavice. Obzirom da su sve ove nove metode vrlo elegantne, maltene, bezbolne, sve više se javlje. E, dobro. Eto. To je trebalo, ja sam se sad iznenadio zato što nisam znao da ste se vi iznenadili. I ja sam se iznenadio. Ej, ja moću početka i to dva puta. I to dva puta. Ide neka, pitanje lebdi u vazduhu. Da. Tu je, samo što ja ga već osjećam, pipam ga. Dakle, pitanje mislim. Ajte vi sad da čujemo vas, odakle zovete? Halo? Ne, odustali ste, ali pitanje je ono što lebdi, sada ajde da ga materializujemo u konkretno pitanje. Dakle, bilo je ta priča oko toga muškarci koji sada da li se usuđuju da dođu da pitaju nešto u tom smislu, da li doktor ja treba da popravim podočnjake, kapci mi nešto pali, imam podvoljak, nemam velike mi uši i tako te stvari, klempave. Ili ima toga? Kako nema? Ne, to je bilo pitanje, ali nije loše da ponovimo. Pa mislim na svetskom nivou da je ta statistika mnogo jasnija, ja mogu za otprilike za moju ordinaciju i odnosno za bolnicu u kojima radim. Muškarci su kod nas otprilike 10-15%, dok u svetu je to mnogo više. U svetu, pa Boga mi, do 20-25%. I sve više. Teo sam malo da pitam ovu gospođu iz Austrije o tome, ali nije bila rada da priča, internisti su kod nje broj jedan. A zašto? Šta mislite? Pa nešto je stiglo. Godište. A ja sam rekao 19 plus, nisam rekao ko ona sama posle reče. Dame se ne pitaju za godine, nikoga neću. Ako vi same ne budete, drage moje, rekli, mi vas pitati, to nećemo. Ali sada ćemo da pričamo malo o nekim stvarima koje se tiču, Boga mi, tog segmenta koji spada u domen onoga čime se naš doktor Vlada Stojković bavi, a to znači ta potreba da se bude lep, da se bude lepši. Mlađi. Mlađi, tačno. E sad, ajmo malo da pričamo o toj psihologiji. To je jedan, verovatno, neodvojivi deo te priče. Neodvojivi deo čovečanstva. Od kad postoji čovečanstvo, od uvek je bila težnja za nekom korekcijom, za nekim dodatnim ulepšavanjem. Žene se šminkaju vekovima. Od kad su pronađene boje... Od Kleopatre pa novama. Pa i muškarci. Pa sva ona plemena, svaka boja ima simboliku.
tako i potreba za mladošću. Uvek je susret sa ogledalom može da bude problematičan. Može da bude problematičan, ali može da bude i jedno lepo, svaki put lepo iznenađenje, kako mogu da kažem. Tako je. E pa dobro, ajde sad ovako. Priroda je učinila čudo i stvorila cijel taj živi svet i tako, posebno ovo ljudsku našu vrstu. Ali zašto su ljudi u principu nezadovoljni? Ako imaju neki funkcionalni poremećaj, recimo imaju devijaciju nosa, pa kažu sad mi je potrebno da mi se to operiše da bi se, ne znam ja, da bi mogo da dišem i da ne hrčem, da me ne bije žena u pola noći nečim po glavi da bi prestao. Ta potreba za ulepšavanje, znamo da je iskonska, ali da li postoji nešto u ljudskoj svesti što koči možda tu potrebu? I koliko ima, ajde možda drugačije da formulišem, koliko ima oni koji kažu, ma baš me briga kako izgledam, a kome sam, lep sam. Ima to? Ima i takvih, a to nisu moji pacijenti. To je žive. Mislim, percepcija sebe je jedna stvarno tema koja zahteva možda i više ovakvih emisija. Međutim, ono što mi uvek pri svakom pregledu detalj koji mora da bude kao i svaki pregled u medicini, osim pregleda analiza laboratorijskih, zavisno od intervencije, uvek uključuje i psihički status pacijenta. Obavezno. To se sad vremenski, odnosno sa iskustvom, stvarno stiče. Kako prepoznati pacijenta koji u suštini je kod vas da bi rešio sve ostale svoje životne probleme u odnosu na pacijenta koji je poželjan, odnosno kod koga znate da će vašom intervencijom on dobiti ono zbog čega se javio, a neće rešavati probleme u braku, na poslu i tako. Drugo, mislim da sam u nekoj od emisija, naravno samo da ne zaboravim, u svetu se već prave i protokoli u prilikom preoperativne obrade ili obrade pacijenta pre tretmana. Već se prave protokoli šta treba pitati, kako bar napraviti grubu selekciju pacijenata koji su psihički stabilni i poželjni za intervenciju zbog svih ostalih posle problema, nezadovoljstva prvenstveno, nakon intervencije. Tu je bolestka praktično manje više nema, tako? Pa, kod velikih hiruških intervencija, u principu, rezultati su manje više trajni. I to je ono što plaši pacijenta i sve više se okreću ovim metodama. To ćemo posebno. E, i još jedno, mislim da sam pomenuo ne zato što mi je supruga psihijatar, mislim da sam pomenuo u nekoj emisiji, to je već sad jasno definisan klinički psihijatrijski sindrom koji se zove dismorfofobični sindrom. Radi se o ljudima koji su apsolutno nezadovoljni svojim izgledom. I to je sad kad dobijemo takvog pacijenta, a to se uglavnom, oni to uspješno maskiraju, ali može da se prepozna, to se već pali jedno svetlo ovdje, alarm i takvu pacijenta. I sada ćemo da čujemo vas. Halo? Halo. Izvolite. Dobar dan. Samo sam htjela da pozdravim doktora Vladu. Zovemo iz Junisa. Nekadašnji popi popadi Arce i Majlj Čukurovi. Baš mi je drago, Majo. Veliki pozdrav. Hvala, doktor. Kako ste, Majo? Molim. Kako ste? Evo, dobro. Evo, drago mi je da ste vi dobro. Čekajte, Ane, čekajte malo. Čekam. Čekajte, ja moram malo da vas ispitam sada. Prvi put se javljate, tako? Prvi put. E, dobro. Sa dobrim razlogom, je tako? Molim. Kažem, imate dobar razlog. Samo zbog doktora, ništa više. Pa niste zbog mene sigurno. Da ste zbog mene, već biste vi to rekli. Šalim se, naravno, jer gledate ovaj program češće ili... Ne gledam, samo kad doktor zbog gosta je tada. A otkud znate da će da bude doktor danas? Molim. Kako ste znali da će baš doktor ovaj da bude ovdje? Pa vidim najave. E, tako je. Hvala vam puno na tome. Hvala, Majo. I to je dobro. Veliki pozdrav za Acu i za porodicu. Znači, ulepšala mi je dan. Stvarno si mi ulepšala dan. To su ljudi koje nisam vidio 15. godina, stvarno. Je tako? Ne, meni je drago isto to što ne pišem uludo te najave. Strateška podrška u tom smislu funkcioniše. Majke mi, baš sam dirnut majke. I sve da pita ko je to? To stvarno popadija iz sela u kom je rođena moja mama i to su stvarno emocije koje me vezuju i za detinstvo i za stvarno period, jedan vrlo lep i bezbrižan.
Meni su ovakve trenutice su mi drago. Baš lepo iznenađenje, ne mogu da opišem. Ajte vi sada, dobar dan, izvolite. Halo? Halo, izvolite. Halo? Zada, izvolite. Želim nešto dobiti koji vodi na televiziju. Ali ja moram da povedem sve svoje sa sobom. Ba, vi ste nerazumni. Reci ti meni, zašto ti iz koga sela ja zovem? Ne znam. Iz kojeg sela? Ne znam, kako mogu da znam? Najveće sela bivše Jugoslavije. To je? Najveće sela će je ukinuta Begovina. Ajte da te enigme rešimo odmah. Iz ja ste sam sela, taj genija koji je ukinuo Begovinu. Šta reči? Genija koji je Begovinu. Vi ste ukinuli Begovinu. Slabo se razumio. Pa ništa vas ne razumio. Želim ovoga nešto vodi da viđu 10 u skalu. Ja? Evo ja. Želim sa njim razgovarati. Ja sa mnom razgovarate, ja vodim, samo sam promenio džemper. To sam ja, krizne. Ajte vi sad. Šta bi? Slabo čujem, stvarno slabo čujem. To onda idete ne kod ovog doktora, kod nekog drugog. Nešto nije u redu. Pa nešto nije u redu, ali ja vas pokušam da razumem šta je poenta vaše priče. Ukinuli ste Begovinu. Interesem za ovaj dnevni što neša vodi, da to ukinete, to je bez ve. Ništa vas ja ne razumijem, da ukinete mene hoćete. Da, ne razumijete što valja reći. Pa recite pošteno šta ja hoću da... Ajte ovako, hoćete da mene ukinete? Kao ja Begovinu. Ne znam ko ste vi. Pa ja sam ja. Ja sam Neša Pavlović. I priznao sam, evo ruku na plotnu stavljam, svega mi. Sam ja taj. Vi niste Neša, ja znam neka televiziji i priča s vama. Pa ja sam, nisam Neša. A ko sam ja? Hoćemo asocijati. Osoba B. Ja sam Neša Pavlović. Priznajem svega mi da sam ja Neša. Evo, pod punom materijalnom i moralnom odgovornošću, šta god da sam zgrešio, taj sam. I sad, da me ukinete kao Begovinu. Nisam to razumeo, ne verujem ja, mislim da ovaj dobri čovjek se javlja. Yes. Neke muki su ga vjerojatno, sve, tako ja to sad. Ja se malo šalim, neka mi bude oprošteno, ali ne znam drugačije kako bih reagovao. Možda bi neko drugačije reagovao na ovo, ja ne znam drugačije da reagujem, jer jednostavno nije mi jasno, trebalo je da dokažem da sam sada baš to jasno. Evo svedok. Evo ono, svedok. Evo da, ono zna, a tu je Nuši, svega mi jasno. Da. Ali su simpatični. Javite se, tema jeste ovaj, sve ono što jeste lepo kad su ljudska bića u pitanju i onda stalno dolazimo u tu situaciju kad se pogledaš u ogledalo, pogotovo ujutru, znate, kažu doktore, ima jedna ta neka izreka, ako hoćeš da treba da prespavaš s tom ženom, a ako hoćeš da vidiš, kako, treba ujutru da vidiš bez šminke, je li to tačno? Pa dobro. Posle burne noći. Mislim, noć sa ženom određenom je burna. I to mi je strašno kad kažem, želim ti laku noć i mirnu noć. Zašto meni baš? Da želi neku drugu laku i mirnu noć. Da meni poželi neku burnu noć. Ma normalno, tako. Tako mi mladi, tako mi mladi. Ajde da se ozbiljim. Ja sam se mnogo ne zbiljio. Ajde vi sada, dobar dan. Halo, dobar dan. Ja sam Neš. Ja sam Ljena. I Zrenjanina. Iljena, kako je ovo jutro u Zrenjaninu? Lepo. Samo za mene nije lepo, doktore. Kažite, kažite gospođo. Htjela sam doktora da pitam. Pitajte. Ili vas da pitam. Zašto mi iz Zrenjanina ne možemo da dobijemo uput za Beograd za operaciju srca? To ne znam. To je veze pokrajinska neka... Republička pokrajinska varijanta, ko zna, ja to ne znam da vam odgovorim, zaista, ozbiljno. Verovatno su upućeni na Novi Sad klinički centar. Verovatno, čujete? Jesmo mi upućeni na Sremsku Kamenicu, ali Sremska Kamenica nema mesta toliko. Meni je narušeno, ja do 6. marta neću preživeti, jer moje srce je toliko ugroženo. A tek mi je 6. marta sljedeće godine zakazana operacija. Vas pitam zašto ja ne mogu da dobijem uput da dođem u Beograd. Znate, to bi nekog ministra na tom nivou trebalo pitati ministra zdravlja, tako. Ja ne znam da odgovor, jer
zaista sve što bude rekao, osim da mi žao što ste u toj situaciji i što mi žao što toliko treba da čekate na tu operaciju, vratno niste pri sredstvima da to takva operacija sigurno ne može se platiti privatno. Da. Nemam odgovor na to vaše pitanje, draga gospođo. Baš ste nas ovako momentalno ozbiljili ovom pričom. Jeste tu još uvek? Jesam, tu sam, već slušam vas. Drago mi je što ste sa nama, ali ne mogu da vam pomognem. Mi pričamo danas o nekim drugim temama, te temama koje se tiču lepote. A kad bi recimo pričali o tim temama, tako? Pa evo, mi pričamo, bili su tu kardiolozi baš iz Sremske Kamenice, ako se sećate. Bilo je doktora, ja obožavam kad dođu doktori, zato što znam da ovi ljudi koji nas gledaju, pre svega su im doktori potrebni, pa onda sve ostalo, znate, posle toga ide politika, pa onda školstvo, zdravstvo, kultura, svi su, sport, naravno, sve je to tu. Evo, danas nam dolazi gospodin Mladen Đorđević, pričat ćemo o Festu, jedna velika manifestacija finska u Beogradu, to znate isto. Ali, kažem vam, bili su doktori koji su na takva pitanja odgovarali i davali su savete. Znate, kažu oni uvek, svi doktori kažu, pa prenatući ovaj naš doktor. Kaže, prevencija je majka svega, kad je medicina u pitanju, prevenirati, sprečiti na vreme, da ne bi kasnije ljudi dolazili u neki problem. Što kaže doktor, sad ću da ga citiram, kaže, nešto, organizam ti sve pamti, pa ti vraća posla sa kamatama. Tačno. Ja ne znam... Da li ste vi to nešto prirodno dobili ili ste stekli stres? Ne, prošle godine sam imala dva infarkta, stavljena su mi tri stena, ali sada glavna aorta mi je počinjena brže da mi se začepljava i dolazi... E, ali ćemo... Hvala vama što ste se javili. Ne mogu da vam pomogne, ne može ni doktor Vlada da vam pomogne, ali ćemo... Kad bude, gledajte te najave, vidite za koliko je to važno. Gledajte te najave, svaki dan vi znate da sutra ko će da dođe u goste, pa onda možete da postavite pitanje. Hvala vam što ste zvali, pozdrav veliki Zrenjaninu. I svima vama, još jednom koji nas gledate u ovom trenutku, da se vratimo mi naše osnovne teme, možemo? Možemo. Ajde ovako, ljudi se plaše operacije, svake operacije. Kad se posečeš, pa dok ne staviš hanzaplast, pa ono krv, pa sve to, uf. Pa jeste. Plaši se prvo samo tog čina, pa onda joj, kako ću da podnesem anesteziju, pa milion nekih tu ima znakova pitanja i strahova i tako dalje, tako dalje. Ali kada je ova vrsta hirurgije u pitanju u kojoj ste vi veliki stručnjak, svetski, ali to treba da znate, svetski priznat stručnjak, čovjek instruktor drugim stručnjacima, onda postoje neke nove metode koje ljude lišavaju te vrste straha. I tu je taj ogroman pomak koji je napravljen. Prvo vajde da pomenemo i kolege anestezijologe koje stvarno uvek poštujemo. Imate sada sasvim drugačije pristupe anesteziji za veliku većinu operacija. Ljudi kad se priča o upravo strahovi su kad se pominje vreme od pre 20 godina, međutim ovo je ipak 21. vek. Kreće se na takozvanu jednodnevnu hirurgiju sa mnogo da kažemo, plićom, anestezijom, intravenskom analgosedacijom, gde je pacijent u polusnu, posle par sati napušta bolnicu ili ne mora da čak ni noći u bolnici. Da prije noći. Tako je. Anestezija stvarno napreduje. To samim tim znači da nema tih nekih nus pojava koje su ranije mogle da se dogode? Pogotovo kao neko stari malo. Kako da ne. Mislim, anestezijolog, bar oni s kojima ja radim, a i većina kolega, mi stvarno imamo fantastičnu anesteziju, mislim, jednu od ponajboljih u Evropi, ako ne i u svetu. Kažem vam, to toliko je, i naravno da su up to date sa svim svetskim trendovima. Mnogo se promenila priča, mnogo su drugačiji anestetici, mnogo pacijenti lakše podnose maltene, pacijent sam izađe na svojim nogama iz operacijone sale. Toliko je to sad komotno za pacijenta. I što meni uvek zavidim pacijentima, to je kad im kaže koliko im anestezija ostaje kao jedan lep doživljaj. Oni za to vreme, ma kakvi, toliko lepo sanjaju, tako da sam ja od mog anestezijologa. Daj malo, daj, neće, skup mu lek. Tako da i u tom... Ljudi, sve ne napreduju samo mobilni telefoni. Sve stvarno ide, ovo čovečanstvo grabi
velikim koracima. I ta neka vrsta neinvazivnih metoda, o tome ćemo sada pričati, odmah posle našeg uključenja. Ja mislim da je Bijeljina u pitanju, ako se ne varam. Izvolite. Halo. Halo. Da, dobar dan, izvolite. Dobar dan, poštovanje i vama i doktoru Vladi. Dobar dan. Pošto je tema estetska hirurgija, koliko sam ja razumjela. Da. Ja sam korisnica usluga estetske hirurgije od prije 12 godina. Naime, 52 godine sam imala kada sam prvu uslugu estetske hirurgije koristila, to je bila lipoktomija stomaka, trbuha. Potom sam radila skraćivanje kapaka gornjih i donjih, potom sam radila facelifting, odnosno operaciju za prezanja lica. Kada sam skinula zavoje sa lica, u Bijeljini pogledala se u ogledalo mom ljekaru koji mi je uradio zahvat, poslala sam poruku sljedećeg sadržaja. Dobro jutro, doktore. A meni je dobro jutricu poželjela žena iz ogledala. Poznavala sam je prije 15 do 18 godina. Tako sam se osjećala kada sam se u ogledalo pogledala. Lično mislim da svaka žena posle 45. 50. godine uradila bi mnogo bolje investicije da podigne kredit i da uradi nešto za svoj pristojan izgled nego da kupi auto ili nešto drugo. I usluge estetske hirurgije smatram pristojnošću. Ako imamo neke godine i neki izgled i ako se tu nešto promijenilo i ružno, trebamo to da uredimo kao što muškarac kome je porasla brada treba da se obrije da bi izgledao lijepo i pristojno. Toliko o tome, a sada bih doktora pitala za problem takozvanih pušačkih bora. Kod mene imaju duboke pušačke bore koje ne mogu da se urade fraktal metodom zato što je struktura u suštini prilično kao napukla ispod kože i tu duboku hirušku dermatološku abraziju trebao bi da uradi neko, međutim svi ljekari sa kojima sam se doktor iz oblasti estetske hirurgije bježe od te intervencije, niko mi nije pristao da to uradi. Ako imate šta pitajte ili recite, pa hoću da pojačam televizor da čujem odgovor. Hvala vam. Hvala. Zaista divni ste što ste se javili, pre svega komentar je dragocen. Fenomenalno, zbog ovakvih pacijenata prijatno, srećno. A sad ću... Hvala vama, sad ćemo čuti doktora, a hvala još jednom za ovu priču. Mislim da ste ispričali pravu stvar i ja se sa svoje strane potpuno slažem. Mislim da čovjek bi morao, pogotovo žensko biće, mora da vodi računa o tim stvarima. Divan komentar, stvarno, ja kažem, zbog ovakvih pacijenata je moj posao prelep. I obožavam ga. Apropo pušačkih bora. Ili... Nisam ni znao da to postoji. Kako da ne. To je opet ista priča od malo pre. Pre 20 godina mi bi plakali koji kad traži pacijent da mu se koriguje vrat, dekolte mi tu, to eto, bežimo. Ako može nešto da probamo, pa ćemo možda laser, pa ćemo, gospođa, apsolutno nas uvela u problematiku na jedan lep način. Međutim, sad stvarno dolaze novi preparati, tako da problem pušačkih ili takozvanih perioralnih bora ili zovu ih Englezi barcode, pošto stvarno asociraju na one barkodove na proizvodima. A evo čak da kažem zbog čega se žene žale. Taj simptom Englezi zovu lipstick bleeding, krvarenje, odnosno curenje karmina. E, to žene užasava i to može da se stvarno vrlo elegantno koriguje. Pušačke bore. Da. I što je još čudnije, 70% po mojoj statistici žena nisu pušači. Nego? Tako to izgleda. Tako, ali se zovu, zato što su kod pušača nekada bile češće. Za gospođu savjet, nisam je video, ali ovdje mogu da tvrdim da kao da jesam. Moj izbor za korekciju pušačkih bora je kombinacija botulinumskog toksina, odnosno botoksa popularnog, u izrazito malim dozama. To se zove, neki naši kolege to zovu baby botoks. I naročito bitno da se definicija usne, da se iskoriguje
To je ono što se prilikom starenja i prvo dešava. Usne gube takozvanu definiciju ili ovu belu liniju. Kad se to iskoriguje, i moj savjet je da se to radi stimulatorom kolagena, može i hijaluronskom kiselinom, filerom. Korekcijom te bele linije vi dobijate 70-80% poboljšanja. Eto. Tako da, gospođe, vidim da je apsolutno edukovana, odličan pacijent, znaće o čemu pričam. Ovo se definitivno pokazalo kao metod izbora. Jeste da je privremenog, ali može da se koristi stimulator kolagena koji traje i do 4 godine, takozvani Lance, o kome možemo doktore, da pričamo. Doktore, neko želi da se uključi, da čujemo. Halo, izvolite. Halo, dobar dan i pomaže Bog, gospodine Nešo, Tvrtko je ovde. Tvrtko, zvani Đina, jel? Da. Pozdravljam tebe i tvoga gosta i uživam u vašem programu. Jer ja sam isto u jednoj velikoj dilemi, utvrdio sam jedna aksijom i želeo bi da potvrdim to sad svojim gostom. To glasi da je lepota mač sa dve oštrice. Pošto sam ja lep čovjek i moja gospođa, stalno upadamo u neke nezgodne situacije. Najlepše je kad je čovjek ružan i niko ne obraća pažnju na njega. Ja sam to davno utvrdio. A sad evo, desilo mi se jedno čudo, očelavio sam majkom. I sad bih hteo da presadim kosu, pa bih voleo ako bi mogo Šabana Šaulića da dovedeš. Jer mnoge žene tvrde da je sad lepši nego kad je nosio periku. Pa što da ga dovedem? Šta će nama Šaulić? Šta će mi? Pa zato sam hteo da pitam gospodina, odakle se presađuju te dlake, majkom, kad kažem usađuju se. I da radim sad da ponovo da imam dugačku kosu ili čuo sam da su ćela i muškarci seksipilni. E sad sam u velikoj dilemi šta da radim. Pa šta se ti zanimaš za seksipilne muškarce, ne razumem. Pa kažem, čuo sam... Ti malo prešao na neku... Čuo sam od mnogih žena... Drži se žene svoje, majstore, pusti seksipilne muškarce. Jesam ti dobro razumeo? Da, čuo se od mnogih žena, kaže da su ćele i muškarci seksipilni. Pa sad ti hoćeš da, šta želiš, da to poznamo s nekim, šta? Pa ne, ja hoću da presadim, pošto sam ja ćelav i sad žene me napadaju, čovječe Boži, tada ponovo da se odbrani. Šalim se malo, ajde u redu, jer ti zaista misliš da, ajde se ozbiljamo malo. Ajde. Da li i kako se radi transplantacija kose, ajde, kože. Pa to me interesuje, odakle skidaju te dlake, da nemam posle ufrčka. Ova, ti insistiraš da ti kažem, neću ti kažem, ja znam, neću kažem. Ali to će te boli ako te odakle skine. Onda to nije televizija istine. Jeste, baš naprotiv, jeste, ali ako ti kažem da će te to onda mnogo boli, ja ti kažem istinu. To odakle čupaju te dlake. Nemoj prijatelju, samo da me boli, obećali su mi neke bolne rezove ovde. Navuko si me da se, svaka ti čast, evo, uprinio sam se. Đina. Ti je naš, majke mi rođene. I ti. Opasno se približavaš Mariću, veruj mi, on je... Ja ne želim da se približim ni na kilometar gospodinu Mariću, jer to su dve različite priče, nemoj to da... Dobro, vidio sam ja tebe na konvenciji. Ja pustim svoje sagovornike da pričaju. Vidio sam ja tebe na konvenciji jedne stranke, sad je meni sve jasnije. Novinjari suda idu. Voleo bi da budeš ministar kulture, prijatelju. I ja. Jer veruj mi... Evo, predlog. Usvojeno. Može ministar za kulturu, šta fali? Može. Kultura nam cveta blista. Uvijek zaboravim kako se bre zove ta dijeta što držiš, neka Ana bre, kako se zove ta... E, pusti se, širimo priču. To kad dođe doktorka Giffing, kad dođe... Da, jer mora se spremiti sad za letnju sezonu. Veruj mi, super su te emisije o turizmu. E sad ovako, samo trenutak, sad šalo na stranu, zaista, pobego si sada, sad si pobego, znam, aj nema veze. Uteko. Opravdano. Otvorena vrata petkom roditelji da dođu u školu. Ali lepšo nam je dan, super. Transplantacija, ajde da pokušamo da formulišemo na ozbiljniji način, je li to spada u domenu? Kako da ne, jedna od isto puno. A odakle se skidaju se? Iz okoline, ima neki iz... Jao, tvrtko. Ne valjao je, opasno, ali ja ga volim. Neće biti Kovrđav, ajde da mu odgovorimo kad pita. Mnogo je nevaljao. Neko želi da se javi, date šta, tako smo počeli, tako ćemo i završiti ovaj prvi deo, izgleda ovako dosta šaljivo. Ajte ovi sada, izvolite. Halo. Izvolite. Pozdrav iz Srpske Republike. I vama ogroman pozdrav. Verujte mi. Izvolite. Iz Gradiške, zove. Iz Gradiške, znam. Kako je vreme u Gradiškoj? Nešto lijepo, fino. Eto, to je deo. Da vam kažem, samo kad ste pitali odmah na početku,
Pitali ste koji je za vas lekar najbolji, jeste pitali kako? Ne najbolji, najkorisniji. Najkorisniji? Dakle, u vašim godinama. Ako je koristan, onda je i najbolji. Ajte, ko je, ko je? Da vam kažem, molim vas. Izvolite. Pa čujte, zar može biti ovaj bolji ovaj ljekar od nebeskog ljekara? Taj kad uzme kod sebe u audijenciju i ne pušta nazad. Taj nebeski. Pa čekajte, ovaj Wolfa doktor. Pa znam što vi pričate, nego ajte, kao što ste mi... Ja poslijem ovog vašeg ljekara vrlo, ovaj, ali kažem, oni se bave bolestima, a mi se bavimo zdravljem. Ne. Ja ne bolestima, zato se mi sveći. I svaki čovjek sebe ovaj, ne sluša, uništava i onda traži pomoć. Čekajte, ja nisam pobornik plastike, ja jesam pobornik plastike hirurgije u slučaju, ne daj Bože, nezgode ili nešto što je primoralo. Ali se vi ne biste ulepšavali? Ne. Ovaj prirodno, znači Andrić, knjiga njegova kazuje znak i pored puta i svaka njegova knjiga opis žena, recimo. Opisao je svaki trun na žene posebno. Zašto je rekao, svaka zakopčana žena mnogo draža svima. A naš vladika Nikolaj kaže izgubljen sin, izgubljena djevojka. I šta je pitao? Čime? Meni je žao. To je dubiozno. Jeste li imamo vremena za taj način sada polemisanja? Hvala vama, čuli smo vaše mišljenje. Čuli smo ono gospođe od malo pre. A može i jedan događaj od pre dva dana. Ajde. Može. Može. Jer to je ono što će... Može. Devojčica 9 godina. Ne zna se ko je lepši. Dete, naravno dete je najlepše. Majka ili otac. Sa toliko klempovim ušima. Ja da li samo želim da razmisli gospođa koliko je to dete trpelo. I bilo nesrećno. I bilo nesrećno. Ja stvarno ne mogu da opišem kakav je osjećaj kad skinemo zavoj i koliko je to sreća i ja stvarno ovaj posao radim zbog takvih stvari. Naravno, svi radimo svoj posao zbog novca i mislim da i ova emisija upravo treba da pokaže da plastična hirurgija nisu samo pare, oni slučajevi koji se reziju po televiziji. Tako je. Mnogo, mnogo lepih stvari i mi stvarno pomažemo ljudima i činimo ljude srećnim. Tako da. I doktore, ono što se meni čini kao laiku, kada čovjek dođe kod vas na dogovor, na razgovor, na prvi kontakt, tako. Taj čovjek u principu nema drugih problema. Tako je. I taj čovjek je zdrav. Tako je. Principijelno je zdrav. Tako je. I to je poenta cele ove priče. Ako dođete u situaciju da razmišljate da li mi je ovo ovako ili onako, da bi možda mogao da digne malo kapke, tog trenutka vi ste super profitirali od života. Tako. Vi nemate drugih problema. Tako. Zamislite one... Evo, poput ove gospođe sa dva infarkta, o čemu ona priča. Tako. Ja mislim, doktore, da ste vi srećan čovjek, yes. Da ste izabrali opasno dobru granu medicine. Ali mislim da vam pariraju samo sportski lekari, yes. U tom smislu. Ali je odgovornost stvarno mnogo veća. Ogromna odgovornost. E, to je sad druga priča. Doći ćemo, ako stigne... Uf. Ajte vi. Halo. Halo, dobar dan. Poštovanje, odakle zovete? Dobar dan, Vladice. Dobar dan. Vladice, stišajte taj televizor, inače ću morati ja da vam ga stišem. Teta Mića i teta Duška. Au, privatizovali smo mi. Jesi mi dobro, Vlado? Divno, hvala. Znači, mi smo sigurni 15 godina. Stvarno mi je drago da te vidim. Dugo godina te nisam vidio. Nažalost, ali tačno. Imam jedan veliki problem. Mene interesuje lepota, ja sam i onako lep. Proklet. Međutim, jedan drugi problem. Trebam operisati štitnu žlezdu. Ovi naši mi nikako ne daju uput. Imamo, vjerovatno ga znaš, ovog doktora Karanikolića koji... Niko se od njega nije pohvalio.
Šta da radim? Ja ću da hvalim to. To je najbolji moj prijatelj od opštih hirurga u Nišu. Pa dobro, da ti kažem nešto. Ja mu pokojnog oca sam znao. Mi smo iz istog kraja dole, iz Nemanjine i tako. I znao sam starog Nikolića, znam kad je umro od infarkta i tako to. Ali ne znam, nekako me strah, bojim se da me on operiše. A što? Kažite mi vaše, pošto familija, reci mi tvoje mišljenje, šta da radim? Ajde, sad da čujemo doktora. Ej, da vam nešto samo kažem, mogu ja nešto vama da kažem? Mnogo mi je drago što ste se javili na to ovakav to, način. Drago mi je, Vlado, da sam te vidio i prijatno. Meni ništa. Hvala. Oteta Duške. I veliki pozdrav oteta Duške. Hvala puno. Ja se pratim svugde. Hvala. Da čujemo odgovor, doktore. Sad ovo je debelo privatizovanje. Doktore. Ma ne, naprotiv. Majke, ja tenio da kažem gospodinu, ne znamo se. Ali kao da je bio za ovim stolom. Jest. Kao da smo tu jeste, svi zajedno. Pa vi jeste, tu ste. Ništa ovde nije privatno. Ma ništa nije privatno. Svi smo jedna velika porodica. U stvari Neša, onaj logo Nokia, u stvari trebalo da piše Neša Connecting People. Znači on je jači od Facebooka. O, stvarno nevjerojatno što je dobili po novinama rekli da se naježiš. To mi stvarno draga porodica i vrlo bliski prijatelji i sad malo mi je neprijatno što moram da komentujem. Šta kaže on za tu štitecu žlezdu? Ja mogu samo da kažem da je... Je to riskantna operacija? Jeste. Vrlo riskantna, ali moj teča Mića, evo odmah ću da mu rešim dilemu da ga ne bi zvao popodne dok nađemo telefone, stvarno se nismo čuli dugo. Doktor Aleksandar Karaniković, ne samo to što je moj mnogo dobar prijatelj, ali mnogo, mnogo je par excellence hirurg. Tako da nema potrebe da odlazi iz Niša, da traži po Beogradu. Dobra je klinika, dobri su doktori, a Sale Karaniković je vrhunski, vrhunski stručnjak. E, kad smo već privatizovali, bar da pošlovim svog mnogo dobrih prijatelja. Ništa nismo privatizovali, zato što smo mi jedna velika familija, porodica, kako god hoćete. Svi ste vi tu negde zajedno sa nama i javljate se i pričamo kao da se znamo 100 godina, pripučujem za ovog gospodina, a kao da se znamo, evo, nešto ste vi sad prijatelj ili rođak našeg doktora, a to mi je posebno drago što svi gledaju. Ajde ovako sad. Silhouette Soft Niti su jedan taj od tih pomaka o kojima smo pričali kad je estetska hirurgija u pitanju, pošto sam da pričam kao stručnjak. Još malo, evo. Ivona Pantelić, s druge strane, je naša renomirana televizijska poslednica koja se bavi, pre svega, mora da bude lepa. Znate, ja mislim da mora da bude lepa, da bude atraktivna i ona vodi dnevnik često ili je spiker ili tako nešto na televiziji, na RTS-u, tako je. Kolegica naša koju jako uvažavamo i meni je drago da je pristala i da postoji taj snimak i mislim da je to dobar trend. Da bude primjer svima onima koji se možda kolebaju da li, kako i da, zašto. Da pogledamo taj prilog, ja mislim da je to strašno važno, tamo toliko nam je vremena ostalo da bi posle doktora još malo to komentarisao. Dakle, to će biti Silhouette Soft Niti ili Ivona Pantelić broj 4, taj prilog. Idemo, to je reportaža u pitanju. Danas imamo stvarno predivnu pacijentkinju koja dolazi kod nas i žali se na početak spuštanja donje trećine lica. Obzirom da nastavimo priču od prošli put da su Silhouette Soft jedine suspenzione, a resorptivne niti, preporuka za danas je upravo tretman Silhouette Soft nitima. Upravo zato što nije toliko spuštena koža, pacijentkinja ima perfektnu kožu sa dobrim tonusom, teksturom, tako da će Silhouette Soft Niti kod nje praktično sprečiti dalje spuštanje, odnosno imati profilaktički efekt. Silhouette Soft Nitima stvarno dobijete taj prirodni efekt. Praktično malo vratimo sad par godina unazad i što je najvažnije u jednoj ambulantnoj proceduri, pacijentkinja posle par sati je apsolutno funkcionalna, dok prestane dejstvo anestezije može da se vrati svakodnevnim životnim obavezama. Plan je znači da postavimo dva para niti kojim ćemo praktično rešiti problem zbog kojeg se ona javila, a to je podizanje
donje trećine lica. Prvi par niti će biti nit sa 8 konusa, kojim ćemo ispraviti liniju mandibule, liniju vilice, dok ćemo drugim parom niti podići deo od komisure, od ugla usana do podvoljka. To se zove marionetska bora. Koristit ću U tehniku. Zašto? Zato da bi iskoristio upravo prednost ovih niti koje su bidirekcione, da sa dva vektora što jače i sa jednom niti, da što jače povučem i napravim bolji lifting efekt. Ulaz mora da se isplanira na santimetar i po od prethodne, druga tačka ulaza. Povezat ćemo ih i to opet morate sve vreme, možete sve vreme da čekirate. Znači, računajte da će tu biti tačka koja vuče. Odmah možda vidite koji efekt postižete na izlazu. Taman će nam tačka izlaza biti jedna odmah neposredno ispod komisure, a druga par santimetara, odnosno 2 santimetra iza nje. I evo šta postižemo. To su tačke koje vuče. E sad, ovo je ključni i najlepši trenutak cele procedure sa Siluet Soft nitima. Praktično kada pravimo takozvani fine tuning, odnosno zatezanje, željeno zatezanje koje želimo da traje. I najvažnija sekundarna dobit, ovaj materijal, polilaktid, polijel mlečna kiselina, je izrazit stimulator kolagena. Tako da one vremenom pojačavaju, vrlo, vrlo snažno stimulišu kolagen. Najviše što me bolilo je anestezija. Znači, proći dobro anestezija. Ne, nije stvarno. Ja sam inače osetljiva jako na bol i kod zubara i tako da tražim više anestezije nego što je predviđeno. Nije me, stvarno me nije bolilo. Ove niti imaju godinu i po dana efekat. Ali, po mom skromnom iskustvu, efekat traje nešto duže, obično pune 2 godine, upravo zbog tog odloženog efekta stimulacije kolagena. Zadovoljna sam kako je danas ovo sve prošlo, niti me šta bolelo. Jedino što sam malo od anestezije osjećala neke malo bolove i baš sam zadovoljna. Mislim, zadovoljna sam bila kad sam se pogledala, ugledala i bez šminke, a da ne govorim kad sam se na šminke. Dobro, doktore, pre svega komentar. A drugo, da idemo malo tamo na sever, sad Evropa. Da, pa nismo pitali Jecu Gajšek, valjda neće da se naljuti što ste pustili. Jelena Gajšek je autorka stila, dakle, ovo, dakle, smo mi, ali pošto je doktor tu, ja mislim da nema nikakvih problema. Inače, da, to je kolegijalno, ja na neki način. Mislim da ovo napravljeno da bi se videlo. Ja imam sreću stvarno da se družim sa normalnim i finim ljudima, mislim da neće biti problema nikakvih. Rekli smo da je ovo jedna demonstracija kako se to radi i koliko to ne boli, to je jako važno. Šta kaže, najviše me bolilo ne su. Da, pa i ona se slikala uveče, ovo je, mislim, negde neki fashion week bio iste večeri. Tako? Da. Znači, mogla je da bude aktivna. Kada su ti seminari i kada su ta putovanja tog tipa u pitanju, najnovije putovanje je bilo gde? Pa, pre 2 nedelje je stvarno dobra tura, za mene vrlo zanimljiva, pošto nikad pre toga nisam bio, imao sam, stvarno je bila čast. Držao sam 4 radionice u 3 grada, u 3 zemlje. U 5 dana. Tako da je stvarno neverovatno iskustvo sve Baltičke republike. Držao sam 2 radionice u Viljnusu, u Litvaniji. Sljedeća je bila u Rigi, Letonija, i završilo se sve u Estoniji, u Talinu. Imao sam 20 lekara, kolega koje sam edukovao. Naravno i toliko isti broj pacijenata. Meni prvo zanimljivo bilo upoznati kulturu drugačiju, pa sam malo obnovio ruski jezik i stvarno velika čast i hvala Sinclairu što me angažuje kao međunarodnog trenera. Stvarno velika čast pre svega. Ovo je termin trener, u smislu... To je ovo što smo radio i oni samo sa publikom i što je najvažnije. Moji svi učesnici učestvuju, znači uzmu rukavice i rade. Učestvuju? Da, što to zove Englezi hands-on radionice, što znači svako na toj radionici radi. Tako da ne možda kažemo da će da krene sutra odmah da radi, ali velika većina može. Neko se javlja da čujemo ko još vi, pa onda tu negde privodimo kraj prvo poluvreme našeg današnjeg druženja uz jutarnju kafu. Izvolite. Halo. Da, izvolite. Dobar dan. Iz Novog Sada sam. Odakle? Iz Novog Sada. Iz Novog Sada.
Pa da, ja zovem u vezi ortopedije. Šta? Ako je šaka mogla. Pa, ja čekam otprilike 8 godina na operaciju. Čega, čega? Imam slomljenu butnu kost. Mhm. I ovaj, čekam 8 godina, izvršio sam sve preglede i niko mi ništa ne nudi, ni operaciju, ni ništa. Ja mogu da verujem da sa slomljenom butnom kosti vi 8 godina živite. Pa, već se skratila noga, dosta. To moralo da srasta nekako. Ma naravno da je sraslo, vjerojatno. Sraslo, ali nije dobro sraslo, pa biste vi sad to da korigujete, to je, jesu u pravu. Pa niko mi nije nudio ništa od doktora. Pa da vam kažem nešto teško da, je tako doktor je? Pa mora da ode na pregled. Pa ja odem stalno na preglede. Onda verovatno nije operabilno, mislim, nije moja struka, ali pa znam. Pa da nije vaša struka, doktore, ali čisto ono sam teo prvi put ono da nekom kažem ovako javno da... Jako ste. Svaka čast što ste nam se javili, hvala vam na tome. Evo, molim vas, recite još jednom, ali ponovite tačno šta se dogodilo, koga ste pitali da za pomoć, ko vam pa, nije pružio ovako, pomoć? Ja sam slomio tu. Kuk. Slomio sam putnu kost pre 2009. godine. Shvatili smo to. I od tada imate problem? I od onda sam obišao i fizijatre i ortopede i sve. Bio sam i u Kamenici na scintigrafiji 2 puta ili 3. I bio sam na rengenu par puta i kod ortopeda ponovo i nikome nije ponudio uopšte da me operiše. Eto, u tome je poenta. Mogu dobro. Sad će doktor nešto da vam kaže u tom smislu, ja ne znam šta, ali ja vam kažem od srca hvala što ste se javili, što gledate i što imate poverenje da ovo što ste uradili u ovom trenutku može da ima efekte. Ja se nadam iskreno da će možda da ima i da dopre do nekoga ko može da vam pomogne. Ja ne umem, osim ovako, doktor možda sad da vam da neki savjet iz svog ugla, ali u svakom slučaju hvala što ste se javili. Poštujem to i mnogo mi je drago zbog toga. Ako možemo ikako da pomognemo, pomogli smo na ovaj način. Doktore, šta da kažemo sad? Pa ja mogu samo jednu stvar da kažem, a to je da nažalost medicina nije sve moguće nauke. Da je postojala indikacija za hirurško lečenje, ortoped bi sigurno ponudio operativno lečenje. Znači, verovatno da je u pitanju nešto što nije operabilno. Što znači da zahteva neki drugi tretman, odnosno mi kažemo konzervativno lečenje i verovatno lečenje od strane fizijatra, neurologa. Tako da, ako vam nije ponuđena, kažem pacijentu, ako nije ponuđena operacija, verovatno ne postoji indikacija za operaciju. Toliko. Ja isto ne mogu da verujem da... Ja sam siguran u ovo što priča. Svi lekari, doslovce svi lekari, bez obzira za koje oblasti medicine, dolazite, ste se zakleli da pomognete ljudima, ne da im odmognete. I zato postoje lekari, zato postoji čitava ta nauka. Rekli smo da se razvija, da ide napred, da se ne razvijaju samo mobilni telefoni. Meni je drago da smo se danas družili. Imamo još nekoliko tu priča koje nismo ni dotakli. Doktore, šta je možda na kraju najvažnije? Kako poruku da damo i muškarcima, a pogotovo damama, ipak se to njih više tiče? Pa kad sam krenuo u emisiju, toliko je lep sunčan dan. I eto, neka bude to poruka ljudima da stvarno gledaju, da se raduju svakom novom danu, da gledaju na život vedrije. I sve će biti u redu. Šetnja, rekreacija, ide proleće, malo više vitamina. E, koliko, sad, samo još, evo, možda imamo minut, koliko način, evo sad ide proleće, ide sad i ona prolećena malaksovost, znamo celu tu priču. A koliko ishrana, način života u tom smislu može da utiče mimo tih operativnih metoda, invazivnih, neinvazivnih, na lepotu? Vrlo. Šta vi savjetujete vašim pacijentima u tom smislu? Pa opet, prvi moj savjet je da ljudi koliko god mogu eliminišu stres. Ja sam stvarno... Stres? Da. To je ono što, kako gledamo, kako napredujemo, samo nismo svesni koliko stresno živimo. I mislim da je to najbitnije
i bitni i od ishrane i od svega. Znači da ljudi probaju da se skoncentrišu, da vole sebe, da vole sve ljude. Ljubav. Ljubav. Slažem se. Ljubav je univerzalni lek kosmičke prirode. Doktore, hvala puno. Hvala na gostoprimstvo. Inače, doktora vidite sada ovde, a onda sutra vidite da je u Pragu, prekosutra u Litvani i nakon sutra ko zna gde. Vidimo se za nekih 10 minuta ovde u ovom istom studiju sa jednim drugim pričom, sa drugim gostom. Mladen Đorđević, Selektor Festa.